Pozdrav ti, vat. Dendi. Uživajte. Milenko, tete, na kom sam mestu sreo najgore ljudi u životu? Na svetu najgori ljudi na Balkanu. Eto, to ti lično kažem. I ovde u Srbiji, moje, najgori na svetu. To ti je istina. Crni, ljubite brat. Ajmo, zakačemo meč. Faćo, jel me čuješ? A, Jel me šta? čuješ? Jel me čuješ? Vidi, imam. Čujem. Ajde, zakažemo meč. Pa, ajde da vidim, evo, ajde ja ću sutra. Samo treba onda dođe i da to kaže to meni u lice i sve okej. Okay. Medo Dautoviću. Samo dođe i to sve što ti sad prenio dođe meni to uradi i ja kama ferim. Znaš šta mora Janjuš, samo završiti na ortopediji ili dobro da mu vaka glava bude. Ja kam šta mora Janjuš, taj klovn. Idu rudari, idu, idu. Ma šiljo, ma rudari su najjača sila na svijetu. Puška, Samo nek ljubite dođe. brat. Evo ja vam odgovorno tvrdim da sretnemo, samo more da ortopediji završite. I ništa drugo, ja ništa ne može. Evo da ti ja odmah, da odmah Bravo, znate svi ko Puška. ima tu. Samo ortopedija mora raditi, ništa drugo. Eto. Jer nije on ni za šta drugo. Nije, ja mislim da ti malo žustrije uđeš u psovki i Ma psuješ ne tamo mogu da... decu. Prvo me iznervirao me sa onim veprom. Ne mora vepar meni Pa ti dobro, uvodiš, jebi, ali sa vetrom imaš tu. to sam Onaj ko nekako, ajde. psuje drugome decu, pa i nekako da mu psuješ decu. Ovaj koji ne psuje, to nemoj. Ma znaš koliko me bre, ne interesuje me, ušao si mi u live ovde i hajde izađe, pošto počeo Na, glumit na. mangu, pa evo da ti ja opsujem da ti dođeš što prije, pošto glumiš mangu. Ja ti Ne, zato opsujem. hoću da ti kažem, Uj. on niti je mangup, niti je kriminalac, niti je Pa zao. znam. I ja sam ga Ma ne mogu vukao da... tamo i ovo ono po zadruzi, Ma ja nikad vidio mu sam. nisam opsovo decu. Ma ne mogu, uhvati me luda. Pa vidiš se ovde Znam ja, Borna znam Amerane kako sa ti. državom čitavom i došao mi on ovde da mi on drži govore. Bolam. Znaš, kad dođem ja sad u tvoj levi, trebam pričat tebi šta ti trebaš raditi. Bože smrt. Važi, Avduka, nisam Hvala znao. Puška, Pa ne, ljubite brat. jebo, man.